Ćao, mi smo Tina i Uroš i zajedno smo obišli preko 60 zemalja. Trenutno ispunjavamo jednu veliku stavku sa naše liste želja, a to je da se oprobamo u tome da živimo na putu 24 sata dnevno, 7 dana nedeljno. Konkretno u ovom kombiju. Otkako smo krenuli da putujemo, živimo i svaku noć spavamo u vozilu, veliko pitanje se postavljalo. Kako se mi tuširamo? Kako idemo u toalet? I kako uopšte održavamo higijenu dok živimo pod ovakvim okolnostima? Zato danas ovaj video odgovara na sva vaša pitanja vezana za higijenu u kombiju. Gde ste ljudi, dobrodošli u novi video. Ovo danas će biti jedan tematski video gde ću vam objašnjavati neke stvari koje se tiču jedne teme koja je zanimala jako veliki broj vas. U pitanju je održavanje higijene u kombiju, to jest kako se tuširamo, kako peremo veš, kako peremo sudove, kako idemo u WC dok smo na putu. Tako da ću danas pokušati da budem što detaljnija, što sveobuhvatnija kako bih vam razjasnila sve nedoumice koje ste do sada imali. Evo ovako, krenut ću od održavanja higijene samog kombija, to jest od toga kako mi zapravo čistimo ovaj kombi. Nemamo usisivaču venu, verovatno bismo mogli da imamo neki na baterije, međutim ovo je mali kombi, nemamo toliko prostora za sve te stvari, ali imamo lopaticu i metlicu što nam vrši posao, tako da jednom dnevno pređemo sve lopaticom i metlicom kako bismo se rešili prašine, mrvica i slično. Ono što najčešće koristim za brisanje površina jesu antibakterijske vlažne maramice. Znam da nije idealno rešenje, ali meni je nekako najlakše to da koristim zato što ne zauzimaju puno prostora i iskreno ako bih sve brisala krpama, ja bih onda morala da imam odvojeno mesto da ću ja da sušim sve te krpe, ali kao što sam rekla, ovo nije ogroman RV, već je samo mali kombi, tako da mi je korišćenje antibakterijskih vlažnih maramica zapravo najjednostavnije u ovom slučaju. Pranje sudova takođe nije toliko velika mudrost, već sam vam u nekoliko navrata pokazivala da mi zapravo imamo sudoperu u našem kombiju i za to ne moramo da budemo priključeni na campground, dovoljno je samo da imamo vodu u rezervoaru i moći ćemo da peremo sudove. Takođe ovde možemo da se umivamo, da peremo ruke i da peremo zube. Dalje, pranje veša. Veš uglavnom peremo jednom nedeljno, rekla bih, ili kad nam se nakupi, možemo i češće. Nalazimo se u Americi i neki od vas su primetili po mojim Insta storijima da mi zapravo peremo veš u perionicama veša. Ne, to nije hemijsko čišćenje, nije profesionalno čišćenje veša, već ovde u Americi imamo te takozvane laundromats, koje su zapravo samo uslužne perionice veša gde imate mašine za pranje veša i mašine za sušenje veša. Možete koristiti njihove sapune tamo, možete imati svoj sapun, uglavnom košta između 2 i 2,5 dolara za pola sata pranja, možete naravno prati i duže, onda će to biti 4 dolara i te mašine koje su recimo 2 dolara za pola sata, uglavnom sasvim dovoljno da se opere jako velika količina veša, osim ukoliko naravno ne perete 300 peškira, neke ogromne dušeke i slično, i za to mislim da postoje mašine koje su recimo 4 dolara za jednu gomilu veša, ali naš veš i više nego komotno može da stane u te manje mašine, koje zapravo što nisu male, mislim mogu da prime jedno 10 do 12 kg veša sigurno. Te samouslužne perionice veša ovde imate bukvalno na svakom koraku. Dovoljno je da smo u nekom gradu, da ukucamo laundromat na Google Maps i bukvalno će nas odvesti do najbližeg. Svuda su iste cene, svuda je jednako čisto, nema neke preterane gužve, uvek ima slobodnih veš mašina, tako da do sada stvarno nismo imali nikakav problem sa pranjem veša. I sad prelazimo na dve stvari zbog kojih ste većina vas najverovatnije kliknuli na ovaj video, a tiču se toga kako se tuširamo i kako idemo u WC.
Primetit ćete da se ja trenutno nalazim na jednom campgroundu i kada ste na campgroundu vi ste bukvalno kao gosti hotela. Ovde imamo tuševe, toalete, čak i bazene, sportske terene i slično. Tako da kada smo na jednom od ovih mjesta, apsolutno nemamo nikakvih problema, uopšte ne moramo da razmišljamo o tim stvarima. Ali zato, kada spavamo negde u prirodi, kao na primjer sad, tuširamo se u jezeru. Ne, šalim se naravno. Imamo tuš koji izgleda ovako. Jednostavno otvorite ovo, napunite unutra vodom i on radi na gravitaciju. Što ga više podignete, to ćete imati bolji pritisak, tako da ga nekad možemo okačiti na granu od drveta, a možemo ga nekad okačiti iz jednu kuku koju imamo u zadnjem delu kombija. I još jedna stvar koju želim da me ispričam, što me jako veliki broj ljudi pitao, a tiče se toga kako idemo u WC. Kao što sam rekla, kada smo na uređenom campgroundu koji ima toalete, tuševe, mi smo kao gosti hotela, nemamo nikakvih problema što se toga tiče, ali kada smo ovako u prirodi, mi imamo jedan toalet koji je bukvalno kao montažni toalet koji se ovako rasklopi i onda imate bukvalno kao stolicu koju koristite ono gde god da ste, možemo u kombiju da je koristimo, a možemo i ovako na polju. Međutim, ja vama to sada neću pokazati zato što ipak želim da sačuvam malo privatnosti. Sada još samo hoću da vam pokažem par stvari od kozmetike koju koristim ovde u kombiju. Nemam nekog naročitog reda kojim ću da vam pokazujem, osim reda kojim su mi zapravo stvari poređane u ovom nesesaru. Sve mi stoji u tom nesesaru, osim ove dve stvari koje mi obično stoji u polici ovde ispod, zato što ih često koristimo, stavimo ih ovde u policu, često ih pokvasimo i sve. U pitanju je šampon. Koristimo ovaj raw sugar koji smo kupili ovde sa aktivnim ugljem, nekim čajem i moringa uljem. Ovako izgleda. I ovaj šampon koji smo također ovde kupili od krastavca i mente. Dalje, četka. Ovo su nam četkice i pasta za zube. Naravno, ja koristim ove drvene četkice. Uroš voli ovu, što ja zovem supersoničnu ioničnu četkicu. Nebitno, to su nam četkice i pasta. Da, ovo obožavam. Ovo je sredstvo za čišćenje lica. Pre ovoga sam koristila Neutrogenu. Isto je kao na bazi vode, bez ulja, čisti lice, ne zamašćuje i onako je narandžasta bočica. Međutim, prebacila sam se nedavno na ovaj Bioten i skroz je okej. Kada skineš šminku, opčistim lice ovim i superiška. Maramice za skidanje šminke koje iskreno nisam mnogo koristila zato što se nisam mnogo šminkala. Neke od ovih stvari sam ambiciozno ponela i nikad nisam iskoristila, neke sam redovno koristila, neke sam morala da dokupljujem. Ovo je serum, mislim sa retinolom iz Avona. Najobičniji serum sa retinolom, njega namažem par puta nedeljno, ne više od toga. I krema za lice koju koristim, najobičnija hidratantna krema za lice iz Avona. Imala sam je u Srbiji, nisam je bilo iskoristila do kraja i onda sam je ponela sa sobom da bih je iskoristila. Kada je iskoristim, ja ću kupiti novu, običnu hidratantnu kremu za lice. Dezodorans, mislim da ovdje imam još nekoliko dezodoransa, još jedan dezodorans i još jedan dezodorans. Pitate se zašto imamo ovoliko dezodoransa, pa zato što malo pa ne možemo da nađemo dezodorans, onda uzmemo i kupimo dezodorans i onda pronađemo i ove stare dezodoranse i tako sam završila sa 3 dezodoransa u asortimanu koje trenutno imam. Ali da, trudimo se uglavnom da potrošimo stvari pre nego što kupimo nove stvari, da ne nagomilavamo jedno preko druge, ali eto, prosto dezodoranse gubimo. Ove maske su također jedna od stvari koje sam ambiciozno ponela i nikad iskoristila. Nijednom nisam stavila masku za lice dok sam na putu. Suvi šampon, ovo jesam koristila, ne toliko koliko sam mislila ću koristiti, ali da, koristila sam suvi šampon, prosto kada ne stignem da operem kosu, naprskam suvi šampon. Još jedna od stvari koje sam ambiciozno ponela i nikad iskoristila, mislim da sam ga možda jednom iskoristila u Vegasu, nije baš dobro ispalo. To je ovaj sprej kao za pravljenje talasa kosi, nisam ga koristila. Također još jedna hidratantna krema iz Avona.
Ponela sam i ovu zjajnu kremu. Mislim se kaže zjaja ili žjaja. U svakom slučaju, ova zjajna krema koju sam vam kupila u Srbiji, namazala par puta i oduševila se. Stvarno dobra krema za samopotamljivanje. Nisam je mnogo koristila sam je u Vegasu, zato što sam u Vegasu još bila vrlo bela i onda sam par puta namazala noge i super je ono, čak i kada se skida, onako se ravnomerno skida boja, stvarno nije ono što sam ja obično naučila od kremi za samopotamljivanje, jer ja sam se ranije bavila plesom i toliko mnogo stavljala, bukvalno sam bila narančasta od toga i to kad krene da se skida, tako smrdi, fleke vam ostaju katastrofa. Ovo fantastično, znači bukvalno imate moj toplu preporuku ukoliko hoćete kremu za samopotamljivanje, nije ni mnogo, ne mogu setim koliko sam je platila, ali nije nešto mnogo ubitačno i skroz je dobro. Kažem, ponela sam je, namazala sam je u Vegasu, ali posle sam prosto htjela da pocrnim i onda je više nisam mazala i pocrnila sam, tako da jej. Krema sa zaštitnim faktorom, to smo koristili i u Rošija kad god izađemo, recimo na Velikom kanjonu da smo je mazali, kako znamo da ćemo budemo ceo dan na jakom suncu i sve, namažemo kremu sa zaštitnim faktorom, ovo ima faktor 50, tako da i ponesemo je sa sobom naravno da bismo obnovili kasnije. Ovo su neke vatice. Ova je Lidl krema koju, hvala Bogu, nisam morala da koristim, antibiotska krema koju sam mazala kad god mi izađe dermatitis, perioralni dermatitis, to sam razvila dok sam letela bukvalno. Posle godinu dana letenja krenula da mi izlaze neke fleke oko usta i onda sam otišla kod dermatologa i rekao sam mi da je perioralni dermatitis i ova Lidl krema bila je jedina stvar na svijetu koja mi je pomagala sa tim, tako da uvek je imam, uvek je nosim sa sobom za slučaj da se ospem ili da se nešto desi. Obično se nekad se ospem od hrane ili od nečega, ali nije mi se dešavalo, tako da jej, nisam morala da je koristim. Ovo su neke stvari koje su ovdje zalutele iz našeg seta za prvu pomoć, koji također nosimo svuda gde god da krenemo. Ovo je Advil, prosto brufen za glavobolje, za bolove i slično, i ovo je propolis sa žalfijom koji sam također ponela. Ponela sam još jedan propolis, neki propolis za odrasle, mislim da je čak isti proizvođač, nisam sigurna, ali da, propolis za grlo, za bilo kakve upalne procese u ustima, i uvek sa sobom nosimo set za prvu pomoć i kad idemo bilo koje putovanje i kad smo išli na Everest, on ima razne zavoje, neke hanzaplaste, makazice i slično. Hvala Bogu, još uvek nismo morali da koristimo ništa od tih stvari, tako da to je super. Najčešće koristimo samo Advil za bolove. Evo da vam pokažem i ovaj set za prvu pomoć koji izgleda ovako. Evo, kao što sam rekla, osim propolisa i Advila, ovdje imamo i Hipergel za ujede, ubode, osipe, opekotine i slično. Onda ovdje imam nešto za uši zato što su me bolile uši prije nego što sam krenula, i onda je ovo bukvalno kapi za uši. Ovo su još i štapići za uši. Ovdje imamo i Aspirin Plus. I sa ove strane imamo, kao što sam rekla, razne zavoje. Ovo je još jedan propolis, samo u tečnoj formi. Ovdje imamo i toplomer. Imamo i kapi za nos. Što sam rekla, razni hanzaplasti, zavoji, makazice, to je to. I kao što vidite, to je to. To je sve što ja koristim u kozmetike. Nadam se da ste uživali u ovom videu, da vam je bio koristan, da će vam možda značiti ukoliko vi odlučite da krenete kombijem da putujete po svetu. Pišite mi vaše utiske u komentarima ispod. Također ne zaboravite da lajkujete ovaj video ukoliko vam se dopao i da se subscribe-ujete na moj kanal ukoliko želite da vidite još ovakvih videa. Ljubim vas puno i vidimo se u nekom od sljedećih videa.